znam tamo sve po zemlji, možda su ih ovi... Ne gazili? Pa da. Šta će sada, pa ne mogu sami da budu tu. Pa neće da budu, čekaj bre. Jarići! Ojarila se koza, nek dođe neko da se pobrine o Jarićima ovim. Da javi to brzo da dođe neko. To maški ili kući. Molim produkciju da neko dođe od onih. Ojarila se koza, tri komada, jedno je uginulo. Nisam čuo. Mi bre, pa od mene. Kako tako? Mislim, ne znam. Kako iz filma neku dođe? Garantirno. Nije dobro, da. Smrzli. Ovo je stavno film. Da, bre. Šta? Jarić. A Žiža kaže stomački ili kučić. Šta ćemo raditi s tim džukelama? Ja nije dobro, znači je jesi. Sam išla da vidim danas. Napravite mu tu glavicu. Smrzli su se. Jeli, goco, porodila se krava. Hajde, dođite, molim. Nije krava, bre. Porodila se krava. Brzo neko pojarit će joj dođe.